To ne radiš džabe što su pare u velike pare. Znači, mali je utreniran bio, ako je on to uradio. Ali kažemo, zvanično se držimo podataka. Ali vidit ćemo mi, ovo neće se završiti samo na ovome, jer neke stvari će kad tad isplivati. Desilo se šta se desilo. Nije prošlo dva dana, kreće Mladenovac. Manija. Ono sutradan je bilo, da. Znači, sad izlazi ta vest, ja u šoku kod kuće, rekao, ovo me neko zajebava. Puca se po Mladenovcu. Aktivirano 600 pripadnika policije, specijalne istražne metode, interventne, žandarmerija, SAI, UKPCO. I oni njega ne mogu da lociraju. Tad sam ja zatražio smenu načelnika Beogradske policije. Jer ja znam koliko srpski specijalci mogu da urade kad hoće. Imali smo sličan masakr u selu Jabukovac kod Negotina 2008. godine. Kada je dva tima SAI-a otišlo i bukvalno za dva sata pronašli ga na groblju. Onog ludaka što je pobio onoliki narod. A sad imaš 9 sati, ga traže i ne mogu da ga nađe. Znači, problem je u rukovodstvu, u komandnom sastavu. Jer šta da taksista nije javio? Drugo, ovde se postavlja pitanje šta je radila Vojno-bezbednostna agencija. Taj mali dripac je mesec, dva dana pre toga napao i prebio policajca u Mladenovcu. Izveštaj vojska dobija, pogotovo što je sin oficira Vojno-obaveštene agencije. Drugo, šta će oficiru Vojno-obaveštene agencije, bombe, mitraljezi, kalašnjikovi i eksploziv skriven u kući? Zašto se to ne drži u magazinu? Šta će tebi u privatnom posedu? I kako je moguće da jedan i drugi su zajedno gađali u istoj streljani? Koincidencija? Slučajnost? I sad dolazimo ovako. Pitanje. Svima jasno u ovoj državi da sad ovog malog, po važećem zakonu Republike Srbije, protivpravno drže i protivzakonski na psihijatriji. Izveštaj da je on ima neki poremećaj, nema. Majka i sestra zapalila iz Srbije, jer logično boje se osvete. Otcu produžen pritvor. I samo je jasno da i otec, što su već advokati javnosti objasnili, da otec može da odgovara po zakonu oružja i municije, da je to prekršeno. Znači, sve je dobro isplanirano, iskonstruisano za ono što je usledilo. I bojim se da na ovome neće se završiti. I bojim se da nas, atmosfera je takva napravljena, a veruj mi, da ovi sa zapada, kada prave cirkus, naprave ga tako dobro, da čak bolje izgleda scenarija nego za James Bond. I Ethan Hanka, nemoguća misija. Mi smo sada upravo u nemogućoj misiji. Šta se treba sada raditi? Imaš jednu stranu gde se gura ova lažna opozicija, imaš vlast. I jedni i drugi pozivaju na ujedinjenje, ali jedni i drugi rade protiv drugih. U Srbiji šta je cilj? Skloniće se Vučić. Nije problem. Doći isti igrač, samo u drugom modelu. I uradit će isto ono što mora se završi pod patronatom Sjedinjenih Američkih Država. Ako uzmeš izjavu ruskog ambasadora pre jedno dva meseca, šta je rekao? Nakon završetka rata u Ukrajini i podele novih karata na geopolitičkom nivou, situacija s Kosovom će tek tada biti rešena. Zato Amerika ovo ubrzo. I zato svesno ovde rade strane obaveštene službe. Preko svojih aktivista, a svi se kriju. Zeleni, aktivisti, borci za ova i ona prava, ovo, kako je bre moguće da u svetu, gde god bude velike zaplane droge, i u Latinskoj Americi, i Južnoj Americi, i Evropi, bre, stalno neki bimsr, ne može prođe da nema nekog našeg. To radi naša BIA. Ne radi. Upravo strane službe koriste naše ljude. I time radi nam se loša reklama. Srbi, pogledajte šta radi. Srbi, pogledajte šta radi. Srbi, pogledajte šta radi. Rade nam, ali znaš kako je? Tamo gde nemaš domaćina, kuća je prazna. Mi smo država bez prozora i vrata. I šibaju nas razni vetrovi. Bojim se da uvek kroz našu istoriju ovde na Balkanu nas su puca, lomila se koplja istoka i zapada. I bojim se da sada smo dobili američki šamar.
ali suludom politikom koja se trenutno sprovodi, a već deo sankcija prema Ruskoj federaciji je objavljen u službenom glasniku o zabrani izvoza, ne znam da se to propratio, o poljoprivrednih proizvoda, bojim se da ne dobijem mi sada ruski šamar, iako sam ja proruski orijentisan, ne zato što sam veliki rusofil, već jednostavno što neko više morao da stane na put američkom teroru. Neko je morao. I ovo je žalostno što dva pravoslavna naroda ratuju između sebe, da NATO ratuje sa Rusijom do poslednjeg Ukrajinca. To je jako žalostno. Ali Rusiju neće pobediti, to je svima evidentno. Mi smo problem. Kao mali, razbijeni, neujedinjeni, i ti kad pogledaš koliko političkih stranaka danas ima u Srbiji, ispada da se svaki Srbin bavi politikom. Na ovako malu zemlju. A u Americi imaš demokrate i republikance. Escobar plan je da tako nešto i došao. Da se mali pogase u Srbiji i da budu dve stranke, SSP Dragana Đilasa i SNS Aleksandra Vučića, koji će objediniti tu vladu i završiti ceo proces američki i njihove geostrateške interese i geopolitičke na Balkanu, odnosno ovde zapadnom Balkanu. A zašto pominješ stalno da nema opozicije? Evo ima ova opozicija, DSS, Dveri, Zavetnici, pa malo pre sam ti objasnio. Kako oni mogu da budu u opoziciji? Kako mogu da budu u opoziciji? Pa Boško Obradović ne bi prošao cenzus ovih izbora da mu Vučić nije poslao Nestorovića. Kako možeš da budeš te POKS? Ko stoji iza POKS-a? Što ne kažu, Andrej Vučić stoji iza POKS-a, ajde. Pa Žika Gojković, kao predsednik POKS-a, bio je na listi narodnih poslanika SNS-a. Ljudi moji, daj malo da se urazumimo. Ali tu je radila politička kalkulacija samo ući u parlament da bi došlo se do budžeta. Pa nećemo sa Escobarcima, ajde da vidimo šta ćemo. Pa ono od onog sajma, ajde malo uzmemo Zavetnika, malo uzmemo ovih novog DSS-a, Miloša Jovanovića, Francuza. I napravi se tako neka š-blok lista. Šoder lista. Nema, Srbija nema ozbiljnu opoziciju. Jel da imaš, druže, ozbiljnu opoziciju? Ova vlast bi pala. Zajebavanje naroda. Objasnio sam ti malo pre. Kako je funkcionisao Savez za Srbiju, kako se sad funkcionisao? Ali čekaj, sad kad si pomenuo ove stranke i ovo što si rekao, ipak to su stranke koje se zalažu za ovo što si rekao, više za te ruske pozicije u odnosu prema Zapadu, protiv sankcija Rusiji, protiv francusko-nemačkog plana za Kosovo, još neki da ne nabrajamo. A onda imaš primer da u Juri Bokeljka Boško Obradović ode na prijem kod Vučića i pije rujno vino, jel? Takođe... Pa svi ovdje sarađuju međusobno. Svi. Dao sam ti do sad bar pet primjera na koje načine jedni s drugima sarađuju. U Dverima je najveći broj proizvođača malina. Je li tako? Malina je naš brend, je li tako? Kako se izvozi malina? Ko ti daje odobrenje za izvoz malina? Vlada Republike Srbije. Ministarstvo za... Kako je nestao sa političke scene Radoslav Milojičić Kena i odjednom iz Demokrata postao lider komunističke partije? Pa ko je najveći bio izvoznik borovica za Veliku Britaniju? Preko koga je išlo? Preko kabineta Ane Brnabić. Znači, šta dolazimo? Lični interesi, stranački interesi, poslovni interesi nas nekad izbliže, koliko god mi delovali sukobljeno, ako se razumemo. Da, ali, evo kad si ovo rekao... I ovde mora treća opcija da se formira. Novi ljudi. Svi su na neki način pokazali da su sarađivali ili aktivno sarađivali de facto koaliciji, kao što su Đilas i Vučić u de facto koaliciji, sarađuju na neki način. Sandra Božić i Marinika Tepić u Skupštini vade oči, navodno, u Briselu sede zajedno, petkom u Pančevu zajedno ispijaju kafe. I kućne su prijateljice. Hoćeš dalje? A ovamo su politički protivnici. A ovamo šamaraju svi zajedno šniclo od 12 dinara u Skupštini. Jel? Šamaraju budžet šniclo od 12 dinara. Jednoglasno svi glasaju u Skupštini kad sebi podižu plate. Narodni poslanik, po meni, i ono što bi ja uveo ovoj državi, hoćeš da se baviš politikom, hoćeš da pomogneš svom narodu,
prvo, na tvoj osnovni posao za koji si plaćen, može platati, bude uvećena za 1/3, kao dodatak. A ne da ti meni dva puta po 4 godine odradiš skupštinu, ne progovoriš reč, ti si stekao uslov za penziju. Gde su paušali, gde je naknada za ovaj i onaj odbor, gde je redovna primanja, gde je prevoz, gde prijavljuju da ove što žive u Beogradu žive u Babušnici. Svaki dan da putuje iz Leskovca. I šamaraju budžet sa svih strane i jedu šniclu od 12 dinara. 12 dinara šnicla. Koliko je 200 grama mesa? Neko se 200 grama mesa, čoveče, sprema nedeljni ručak danas u Srbiji od ponedeljka do petka. Da deci da. A šta oni rade? Piju kafu, espresso produženi s mlekom za 25 dinara, jel? I opet im je malo. Nemoj. Ovde mora se roditi treća opcija. Novi ljudi koji će jasno definisati naše nacionalne interese. Broj 1, Srbija iznad svega. Mi smo jedan narod, tri vere. I mi moramo biti ujedinjeni. Ali to može tek neko novo. Ovi sada, svi su imali šansu i svi su tu šansu prokockali. Ja nisam političar. Moj posao nije da sedim ni u parlamentu, ni u vladi, ne daj Bože u predsedništvu. To nije moj posao je ulica. Ja samo imam jedan interes. Da ovo postane normalna država. I da svako radi ono za šta je stručan i gde može da pokaže najbolje rezultate. A ne po partijskoj liniji, sa lažnim diplomama, rodbinsko-rođačkim vezama ili zvanjem stranih ambasada. Kao što je, evo ti, informacija, ti, možda tebi to ime nepoznato, Ljuban Panić. Ljuban Panić je, kad smo osnivali Savez za Srbiju, bio prvi čovjek koji je stao s Dragana Đilasa, koji tad bio imao stranku. Taj Ljuban Panić je osnivač stranke Slobode pravde, isto kao i ja. Taj Ljuban Panić je neko koji je veoma ozbiljan igrač. Đilas se njega otero i doveo ovog Peđu, mislim se Marković, jel ga vole Amerikanci? Kad su pitali zašto Ljuban, ne, Peđa, mora njega vole Amerikanci. Vole Amerikanci. O čemu dalje pričam? Ja u svakoj stranci i dan danas imam ljudi s kojima se čujem, koji me pamte iz onog vremena kad smo se zajedno na ulici borili, kad je bilo najteže. Kad je najteže bilo biti opozicionar i progovoriti protiv aktualne vlasti. Kad je vladao klan Hrkalović, Stefanović, kad su ljudi prebijani, kad su upucavani, kad su privođeni za banalnu rečenicu protiv SNS. Ti ljudi mi danas pamte, tako da ja sve znam što se dešava. Ali su iz nekog razloga svog ličnog, verujući ono kad mi dođemo na vlast, ti ćeš biti to, ti ćeš i ljudi dalje veruju to, znaš. A onda nije ni čudo što recimo imaš oca u SNS-u, majku u SSP-u, sin u Dverima, ćerka u DS-u, a baba i deda u SPS-u, znaš. I svi kukaju i pljuju, sve živo. I teško se živi u Srbiji, ludnica je, i ne može se i majku ovima i majku onima, a onda u avgustu zajedno spremaju zimnicu i kalkulišu koliko će da prodaju ovog starog Audija, koliko za njega mogu da dobiju i koliko da doplate za novog džipa BMW-a, dao 5 do 7.000 eura, treba da se doplati, da li od onih dividendi što imaju iz firmi, od rentiranih stanova koje drže u Beogradu, ili od Malina, ili od ovih, koga bre vi zajebavate. Dok svi oni koji su nezadovoljni, bre, puni elitni restorani. Pogledaj, ti Pavkoviću vidiš, bre, da ovde ljudi namerno sede u najskuplje restorane do izloga da bi bili viđeni. Odakle, bre, tolike pare? Odakle, veliki luksuzni vozni park po Beogradu. Svaki drugi je džip. Nijedan nije ispod 50.000 eura. Ajmo se pravimo ludi, bre. Odakle tolike pare? Šverc droge, na prvom mestu, šverc oružja. Na drugom mestu, mito, korupcija. Znaš. Osmati. Ti očekuješ u ovakvoj državi da neka opozicija nešto uradi koja je sve proćerala. Marinika Tepić pucala autogol sebi nekoliko puta. Afera Morović. Budalaštinu koju je izjavila katastrofa. Dok sam bio pripadnik vojske, svi znamo da je to farma jaja. Ja dođem i upozorim je kad je rekla da će da izađe tu. Sedeli ja i Dejan Bulot, odnosno Dejan Bulotović i ja, da se pravilno izrazim, koji je sad samostalni poslanik, koji je bio potpredsednik stranke, koji je svoju stranku dao da bi Đilasova stranka postala to što jeste. Čovjek je šida.
Ja, on i ja njoj govorimo, Marinika, farma jaja. Šta vi znate, ja sam dobila podatke. Dobila tako što je BIA postavila lažne izveštaje, poturila. Niko nije slušao kontraobaveštajno što smo mi radili. Izađe iz lupeta se. Sljedeća afera, afera tele.